velika je čast biti danas na ovom mestu i prisustvovati praktično zahuktavanju radova na ovom koridoru. Mi danas praktično izlazimo iz početka ovih radova, ovog autoputa koji ima 110 km i gde je predviđeno, pored investicije u autoput, velike investicije u regulisanje rečnog toka reke Južne Morave i drugih pritoka. Tako da, jedan ozbiljan put koji će spojiti Preljine i Požegu, lokaciju gde je locirano verovatno najviše malih i srednjih preduzeća. I ništa kao ovaj koridor koji kad se završi će biti najmoderniji autoput u Srbiji, neće omogućiti rast standarda u celom ovom sektoru. Omogućit će razvoj tih malih kompanija, omogućit će veće plate ljudima, omogućit će dolazak novih fabrika i zaista kao čovjek koji dolazi iz realnog sektora moram da se zahvalim predsjedniče što ste dali inicijativu, ubrzali, pokrenuli ovaj autoput, jer možda i brzo zaboravljamo, ali ako se setimo pre 5 ili 10 godina, ovaj autoput nije bio ni na mapi. O ovome niko nije pričao. Ovo nije nešto što se planiralo decenijama. Ovo nije beogradski metro o kojem se pričalo 50 godina i ništa se nije uradilo. O ovome se nije ni pričalo. A za 3 godine vi ćete imati 110 km najmodernijeg autoputa u reonu da imate veliki broj malih kompanija, malih preduzetnika, vrednih radnika, sposobnih ljudi kojima će sama ta izgradnja omogućiti rast standarda, bolju komunikaciju, bolju perspektivu, ostanak u ovoj zemlji i zaista čast mi je da imam priliku ovde da govorim ispred predsednika Republike koji je pokrenuo ovaj projekat i čast mi je da budem deo ovog projekta i zahvaljam se naravno i ljudima iz Behtela i ljudima iz Zenke i svim njihovim radnicima, pogotovo našim podizvođačima. Mi nemamo uvek, da kako kažem, mekanu komunikaciju, mi smo i partneri, ali mi želimo da uradimo brže, želimo da podignemo standarde. Behtel i Zenka su velike kompanije, oni moraju da donesu mnogo novog u znanju za naše kompanije i za naše radnike i uveren sam da kada se ovaj autoput završi da ćemo svi biti jako ponosni.